Dobro jutro Jovana, dobro jutro Srđane i dobro jutro svima koji nas gledaju. Dakle, divan dan za sve nas ovde, pogotovo na koridoru 10. Sutra je otvaranje, kao što ste rekli. Ono što jeste važno je da je završena ova poslednja deonica, važna, i svakako sagovornik na ovu temu će nam biti potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Dobro jutro, hvala što ste gosti jutarnjeg programa. Da li je sve spremno? Pa naravno da je sve spremno. Dakle, emisija Koridor 10 je završena. Hvala vama, hvala TV Prvoj koja nas je pratila i kad smo ovde bili i u julu i svaki put kad smo dolazili da vidimo šta se to sve radi i koliko još treba da se uradi. Ali Srbija je završila koridor 10, nema više ni jednog jedinog metra koridora 10 da nije završen. To je, rekla bih, san svih bilo otprilike jedno sigurno 30-40 godina. Neki su o tome pričali, manje radili, mi smo ga završili. Vlada Republike Srbije, predsednik Srbije, ministarstvo koje vodim, Koridori Srbije, svi izvođači, svi radnici, veliko im hvala, zato što danas ovo gde stojimo, a vi znate, bili ste sa mnom pre dva meseca, to nije ni ličilo da će biti ovako, da ćemo imati galeriju, da ćemo imati autoput, to je gotovo. Od Beograda do granice sa Bugarskom, nešto malo manje od 3 sata. Ovo je posle Grdelice bila najteža deonica. Šta su sve bili izazovi zapravo? Pa geološko istraživanje, odnosno problemi, dakle, sa geologijom jesu bili izazovi. U stvari, borba sa prirodom, jer ovo jeste najlepši deo Srbije, dakle, kao što je Grdelička klisura, ali svakako nije jednostavan kada govorimo o tome da treba da napravimo autoput. Ali završili smo sve, dakle, inženjeri, sjajni i dobri, građevinski radnici koji su ovde radili u jednom periodu čak i u 3 smene da bi ovo danas bilo ovako i da bi mi sutra u 12 sati zajedno sa premijerom, dakle, Bugarske, našim predsednikom Vučićem, članovima vlade, građanima i građankama, izvođačima, otvorili istočni krak koridora 10. To je 86,9 km koje sutra puštamo. Falilo je, da kažemo, malo to parče, ali nekako nam se nije dalo i izbeći ćemo jako, da kažem, i tešku i deonicu koju bi trebalo izbeći budući da je tamo u Sićevu. Sićevačka, tako je. Ono što je najvažnija stvar kod svakog autoputa, ja uvek to stavljam na prvo mesto. Tako sam isto rekla i za Grdeličku klisuru, tako isto i za istočni krak. To je pre svega bezbednost. Potpuno je drugačije voziti autoputem, dakle, nego voziti nekim magistralnim putem, da ne govorimo o Sićevačkoj klisuri koju smo sada potpuno izbegli, nju ćemo nekako zaštititi kao prirodno dobro Sićevo, a ovo je autoput koji je praktično vratio Srbiju na mapu Evrope. I to je ono što je važno. Mi imamo svaki dan, svaki mesec sve više automobila koji prolaze koridorom 10. To je jako dobro za ekonomiju, za investicije, za ono što mi, što se praktično govori o Srbiji desetinama godina, to da je Srbija tranzitni, dakle, tranzitni centar. Da, jeste, Srbija je tranzitna ruta, najkraća ruta između istoka i zapada i upravo ovaj autoput to pokazuje. I ovaj autoput, zapravo koridor 10, povezuje cijelu Srbiju. Koliki je zapravo njegov značaj? Pa ja mislim da kada posmatrate, kada razgovarate sa građanima i kada razgovarate sa privredom, to je ono što govori. Kada vidite nove fabrike koje su se otvarale, kako smo koju deonicu koridora 10 otvarali, tako su nekako dolazili nove fabrike, novi pogoni, novi investitori. S druge strane, dolazili su i novi automobili, odnosno dolazili su i automobili. 2014. godine 34 miliona automobila je prošlo koridorom 10. Mi ove godine očekujemo do kraja godine 60 miliona automobila. Pa to nije, dakle, palo s neba, to je upravo došlo zahvaljujući u stvari završetku autoputa koridora jug, naravno i ovog istočnog kraka. Ovo je najjača infrastruktura godina, kako kažu, u istoriji. Ja ne volim da složim tim izrazom, ali ajde neka kažemo tako, na 2 meseca faktički jedno otvaranje puta. Šta je sve u planu do kraja godine? Možda mi ne volimo, nismo navikli da se služimo tim izrazom, ali to je zaista tako. 2018. godina je godina za infrastrukturu nikada do sada, od kad postoji Srbija i Jugoslavija, dakle, mi nismo imali takvu godinu. Dakle, pričamo o Grdeličkoj klisuri, pričamo o autoputu Miloš Veliki, pričamo o istočnom kraku, pričamo u decembru već o Surčino-Brenovcu deonici, gde ćemo imati sada u jednom nizu, dakle, Miloša Velikog će imati oko 120 i nešto kilometara autoputa. Da ne govorimo o Ostružničkom mostu i o svim drugim stvarima koje smo pustili, Kraljevačkom aerodromu i tako dalje. Znači, ovo jeste za infrastrukturu odlična godina. Ono što je vrlo važno, ne smemo da stajemo, moraju da počnu novi koridori da se rade. Nismo mi slučajno praktično prethodne 2 godine
radili na novim autoputevima. Moravski koridor, zatim Ruma-Šabac-Loznica, već koliko sledeće nedelje očekujem potpisivanje komercijalnog ugovora za deonicu Ruma-Šabac-Loznica, dakle autoput i brza saobraćajnica. Moravski koridor vrlo skoro, Niš-Pločnik deonica, Sremska Rača-Kuzmin, već smo počeli. Dakle, mora da se radi jer Srbija na taj način se povezuje unutar same Srbije. To je važno da ljudi ovde žive, da ljudi ovde opstanu. I znate, i ovo otvaranje sutra koje će biti, to je dan, dva pred jedan veliki državni praznik. Dakle, primirje je u Prvom svetskom ratu. I to govori, to je takođe simbolika, jer hoćemo da pošaljemo poruku. Srbija jeste za povezivanje, za mir, za stabilnost, za to da naši ljudi ostaju ovde, da ne odlaze odavde. Najlepše vam hvala i srećno sa nadalje sa radom. Hvala vam najlepše.